Dobar dan, ovde je Hitna Kruševac. Molim? Hitna pomoć Kruševac, primili smo poziv od vašeg sina. Od kog mog sina? Ne znam šta je, nije se predstavio, ali rekao je da vam treba pomoć. Ali mi ne možemo odmah da pošaljemo vozilo jer je slava, znate, ima i dece ovde puno. Dobro, molim vas, gospođo, koja ste vi, recite? Ja sam sestra Bojana iz Hitne Kruševac. Mi smo primili poziv od pre 10 minuta od vašeg sina da je vama jako pozlilo. A koji je taj čovjek što mu jako pozlilo? Molim? Kako se zove taj čovjek? To je, sad ću vam reći, Stojan Vasić, selo Ćelije. Dobro, ja sam taj čovjek. Da? Pa recite mi kakvo vam je stanje, da li je to hitno mnogo, jer možemo da pošaljemo vozilo za 15 minuta. Ko snosi troškove, gospođo, za to? Pa vaš sin, valjda. A je se predstavio kako se zove? Ne, rekao je samo da je sin, da je jako hitno i zvučao je uzrujano. Aha, gospođo. Recite. Ja vam kažem ovako. Ja sam Stojan Vasić iz Ćelija. Da? Na osnovu toga, taj moj sin, da, koji je rekao vama da vi dođete, ali ja to ne plaćam jer nemam pare. A sin, ako hoće, on neka plati. A da li je vama mnogo loše? Pa sigurno da mi nije dobro, ali ja to ne plaćam, gospođo, sina tražite i neka dođe. Dobro, nema problema, mi ćemo doći onda. Što se tiče mene, ja to ne plaćam. Evo jasno, gospođo. U redu, pa vi ste osigurani. Bez obzira ako sam ja osiguran, ja neću da idem sa vama. A vi izvolite dođite. Pa znate šta, nama je sin rekao da ste vi u predinfarktnom stanju. Gospođo, hoću da vam kažem neke iskrene stvari. Recite. Ja verujem da ste vi fer žena, da vi niste iz stanice za hitne pomoći. Da sam ja šta? Da niste vi osoba iz hitne pomoći. Vi možete da proverite. Evo, okrenite Kruševac, Bojana Andrić se zovem i primili smo poziv. A se predstavio taj sin, ja bi vas molio, gospođo, da mi kaže sam pri punoj svesti čovek. Nije se predstavio, ali je rekao da vam je jako pozlilo i da pošaljemo vozilo. Hoćete da vam kažem iskreno, ko ste vi iskrena osoba? Ja sam iskrena osoba i verujte, nedelja je, slava je, toliko imamo slučajeva. Htela sam da proverim da li vam je toliko loše da moramo sada da pošaljemo vozilo. Sad ću da vam kažem ako je to tačno što vi mene dajete, ali ja hoću vašu adresu i vaše ime i prezime. Nema problema. Dajte mi ime i prezime i za trenutak dok uzmemo lovku. Recite. Samo za trenutak. Ajde. Recite vaše ime i prezime. Ovako, Bojana Andrić. Polako, samo polako, ja sam čovjek malo starizar. A zašto vi meni podatke tražite, izvinite? Reći ću vam sad na kraju. Evo, pišite. Polako, Bojana Andrić. Andrić ili Antić? Andrić, kao Ivo Andrić. Andrić. Dalje? Ovako, daću vam broj mobilni. Ne, dajte mi broj vašeg telefona. Ja sam vam sada na 94. Možete... 94, u hitnoj sam ja dežurna danas. Dobro, 9, 4... Samo 94, okrenite i dobit ćete me na Kruševac. Dobro, Kruševac. Sad ću da vam kažem nešto. Recite, gospodine. Sad ću da vam kažem. Samo požurite, ja nemam mnogo vremena, imam i dece. Razumite me, gospođo. Recite, gospodine. Ja ću ovo preko supa da proverim. Dobro. Ja nisam za stanicu za hitnu pomoć. Dobro. Sad u čemu je stvar? Kažite, gospodine. 3 pune godine ne doprostite kao svoje dete, jer moguće da imam i stariju ćerku od vas, jer sina uopšte nemam. Razumite me? Ne razumem, da budem iskrena. Nemam sina, niti je ga moja žena u životu 52 godine rodila. Da? Bagra
u selu ili van sela ima koja me, da oprostite, jebava 3 godine telefonski i ovo je samo nameštaljka, jer je pre neko veče skupilo se 15 ljudi u mojoj kući na osnovu te situacije, Stojan je mnogo bolestan i ljudi došli da mi daju pomoć, prvu čašu vode. Čekajte, ne razumem. On je pozvao ljude da dođu kući vama, a vama nije ništa. Ja jesam star čovek, ali nisam za stanicu za hitnu pomoć. Pa zašto vi to ne prijavite, gospodine? Kome, gospođo, da prijavim kad ovo društvo nema zakon? Ne mogu da verujem, mislim, 3 godine me neko, doprostite na izrezu, jebeniše da glavu ne mogu stanem i čujete sada šta se dešava. Jao, znate šta, on je toliko delovao uverljivo, ja sada ne znam kome da verujem, da vam pravo kažem. Gospođo, recite, gospodine. ja ću doći u Kruševac slično kod vas, na osnovu adrese. Recite. Ja imam kuću u Ujedinjenim nacijama. Dobro. I imam imovinu u Bivoljski ključ. Jedan sam od boljih domaćina, lažom nisam, propalica nisam, kockar nisam, znači da sam prosječan seljak koji voli svakoga koji radi iskreno. Verujem, gospodine. Na osnovu toga, od ovoga nema ništa, neko mene, doprostite, jebava 3 godine. Šta da radim, govorite? Vi morate da prijavite miliciju. No, kako da kažem, tamo u milicije supu Kruševac? Pa, na primer, ovako, Kruševac, prijavite da vas uznemirava neko. Dobro. I onda neka oni, na primer, prate telefone od tih komšija. Aha. I onda nek se ulovi, to se zove lovac. A dobro, recite mi koliko vremena ima kako vas ovaj pozvo? Pa evo, pre 15 minuta, ali pošto je nedelja i slava je, znate, imamo puno hitnih slučajeva i htela sam da vidim, mi smo mogli da pošaljemo za pola sata tehničara, pa da vidimo samo koliko vam je loše, ako je do te mere, onda da odmah pošaljemo nekoga. Veliko vama hvala, ali shvatite me da sve ovo živa laža. Ja nisam za stanicu za hitnu pomoć, jesam star, ali nemam takva obolenja da bi opterećivo državu i svet. Gospodine, ne znam šta da vam kažem, morate da prijavite, eto dobro je što sam zvala, pa barem nismo poslali nikoga. Vi ako nešto zatreba, javite se, znači sina nemate. Nikad nije ga žene rodila u životu 52 godine. Dobro, gospodine, nemojte da se uznemiravate, morate na miran način da proverite, preduzmite nešto, valjda postoji milicija u Kruševacu koja može da vam pomogne. A dobro, gospođo, recite. Da li bi to moglo? Da. Sada? Da. Da kola dođu ovde? Da. Da se zna da su kola društvena išla 30 km i 30-60 km bez veze. Znate šta, to nije humano, gospodine. A zašto nije humano kad ovaj može da zavarava službeno povlje u Kruševcu i mene kao starog čoveka, jer imam ženu koja leži na krevetu bolesna 5 godina? Pa verujem, gospodine, ali znate šta, neko može da izvisi kome je zaista hitno, ali što se mene tiče, gospodine, ja ću vama da posvedočim. Ja ću vama da posvedočim, javite se slobodno. U redu, gospođo. U Kruševac, u dom zdravlja, ja ovu nedelju dežuram, onda imam 3 dana slobodno. Koji danom si ti na poslu u stanici za hitnu pomoć? Ja sam ponovo u četvrtak i petak. Onda ne radim subotu i nedelju. Koji je datum? To vam je, čekajte, danas je 19. Da. Znači 20. 21. 23. i 24. sam na poslu. Zapišem, izvinite. Ajde. Zapisao sam da se na poslu 23. i 24. Jeste, onda 25. i 26. ne radim. Znači 2-2. Da, 2-2. U redu. Tako je. Ništa, žao mi je, gospodine, podhitno nešto preduzmite, ja ću vam posvedočim, ne znam šta da vam kažem. U redu, vama veliko hvala i prijatno i svako dobro. Ništa, samo dođite takođe. Ako je nešto.